Ja nisam nesvesna, što i vama želim, gospodine Orliću. Što se tiče ovih komentara, vi očigledno ili baš ne razumete ili ne razlikujete karikiranje nekih izjava. Ja ću još jedan put ponoviti, a ovo nije karikiranje. Dakle, čovek kada umre, tog momenta nije više vlasnik bilo čega, pa nije vlasnik ni svojih organa. I ovo nema nikakve veze sa tim dodatnim vašim objašnjenjima. Ovo je izgovorio čovek, doktor prava. I kako je ko dalje to tumačio, kako se ko šalio s tim, kako je ko ozbiljno komentarisao i tako dalje, to nema nikakve veze. Dakle, ovo je suština toga što ste vi videli na Twitteru i da vam kažem, ne treba meni hrabrost, ja odavde pišem. Ne treba, jer mislite da se ja vas plašim, pa treba da odem kući, pa da onda pišem na Twitteru. Kakvi su to komentari? Neko je skupio hrabrost i otišao kući, pa pisao na Twitteru. Ne plašim se ja vas, ne plaši vas se niko. Niko vas se ne plaši. Dakle, odavde ću da pišem, pisala sam, pisat ću, ovde ću da govorim. Žao mi je samo što nemamo onoliko vremena koliko bismo hteli, ali jutros je rekao Đorđe Milićević da treba da promenimo poslovnik. Baš lepo, evo, već smo u prvoj ili drugoj nedelji ovog saziva. Tamo je krajnje vreme za promenu poslovnika. Hvala.